Imam dve lepe informacije da vam kažem. Jedna je da je moj drug Dževad Galijašević otvorio svoj kanal koji se zove Dževad Galijašević centar. Na tom kanalu naći ćete istorijski njegov razgovor sa čovekom koji će mu otkriti formulu kako pravoslavci i musimani više ne treba da se ubijaju i da se kolju između sebe za račun vladara i senke. Druga informacija nije lepa, lažem vas. Pribojsko selo Brezina i Priboj izgleda u deo Velike Albanije. Vidite, Srbi kažu srpske granice su dokle su srpski grobovi. Malo obrazovani Srbi kažu srpske granice su tamo gde su srpski manastiri. A šiptari šta kažu? Oni kažu gde god se ljudi ponašaju kao šiptari, to znači da su šiptari i da je to šiptarska teritorija. E pa vidite, kraj Priboja u selu Brezina, firma Hidrutan angažovana je od Srbija vode da gradi dve ustave zbog erozije tla na putu prema manastiru Dubrava. I znate šta su oni uradili? Oni su uzurpirali šumu i zemlju, porodice, Njemčević. Dve žene su oštetili, opjačkali, Vidu i Gordanu. I nikom ništa. Tužili su ih, ali sila Boga ne moli. Za šiptere zakon i Srbije ne važe. Prema tome, selo Brezina i Priboji očigledno žive i dan danas u Velikoj Albaniji. Srbi su tu treća, četvrta kategorija. Kad počnu da ih ubijaju i kolju, to znači da je antihrist zavladao i tu.